Hoćeš švamen? Hoćeš švamen to? Mislim da je ovo rajs konstrvo. Ja mislim. Vi ste zvali za rajs konstrvo. Yes. Bilali spaku stvar, moramo. Yes, ja. Zbog otoka, zbog otoka. Ispostali stvar, rajs konstrvo, jasno? Ajmo, Bilale, čitaj. Evo da dođu se. Ajde, je. Moj problem da će oni dođu. Pismo kad stigne. A neću da budu ljudi kažnjeni. Znaš, Viki, ostali su da ne moram se čekati za pozdrav. Aha. Ajmo na Brajalica. Dobro ste uzadili. Dragi zadrugari, vrijeme je da čujemo ko je najdruže ljubljiva osoba u zadruzi. Neka svako od vas ustane i navede tri zadrugara koji su po njemu najdruželjubljivi od svih vas. Morate obrazložiti svoje mišljenje i navesti razloge zbog kojih ste odlučili na takav izbor. Ajde da svirim drugovi sati, drugarici. Ne možete navesti sebe. Alo bre! Ne možete navesti sebe, morate navesti tri osobe u zadruzi. A odgovori da ne znate i slično su neprihvatljivi. Pozdrav veliki šef. Pozdrav veliki šef. Evo može prva Maja Marinko. Može. Dobar dan dragi gledaoci. Poštovanje za drugari. Ja bih...